Polečka, ovaj se Pijani nosi. Kovo ću ovo izgledati. Pa što se možda desi bude pijano? Da je, da. Ajde. Nek naše vjevre do sreće ne igra. Jes. Zdravko Pelio. Vane ću da budem na njegovoj svadbi. To da ne. U ovom istom rasporedu ovako. I na mladencima. Teško. Sve će uporediti. Ej, kad sam sve noć,